Ono što mi u ovom trenutku možemo da kažemo da u ovom trenutku imamo negde oko 200 registrovanih taksi vozila samo na teritoriji grada, pa je to jedna velika cifra. Mi se, evo, savjet baš ovaj, nedelja ovaj, mobilnosti koja promoviše dan bez automobila, odnosno promoviše druge vidove prevoza, pa si je baš dobro da se nadovežemo na tu priču. Dobar broj naših sugrađana koristi bicikl ili ide pešice, ali upravo je promocija tih drugih vidova saobraćaja intencija da se smanji gužva. Ono što mi kao lokalna samouprava činimo napore i što je naš plan u narednih nekoliko godina, da izgradnjom javnih parkinga smanjimo gužvu u samom centru grada i da ta vozila koje gravitiraju ka ovim ulicama koje sam napomenuo koriste te parkinge koji bi bili uređeni i na taj način delimično smanjili gužvu. Ja znam i to svi znamo da mi tu količinu vozila ne možemo da smanjimo, ali da pokušamo bar da drugačijom organizacijom i sa upotrebom tih javnih parkirališta barem ove frekventne ulice, da tako kažemo, oslobodimo tog saobraćaja. Pomenuli ste i taksiste, kakav je njihov položaj? Rekli ste da ih ima puno, pretpostavljam da i oni imaju svoje određene zahteve, imaju svoje određena parkirališta i tako, i to je možda u jednom trenutku ranije predstavljao problem. Kakav je sada njihov položaj? Oni imaju određeni broj parkirališta, nažalost, ja sam napomenuo cifru, mi ne možemo svakome da obezbedimo parkiralište za vreme dok voze, ali kažem, naša saobraćajna inspekcija u saradnji sa njima se trudi da ta parking mesta racionalno koriste i da istovremeno ne pravimo zagušenja na onim parking mestima koja su predviđena za ostala vozila.